draga publiko, a sada možete pogledati razgovor sa piscem Dejanom Aleksićem koji su vodili učenici gimnazije Laza Kostić, a o njegovom stvaralaštvu govorila je književna kritičarka Jelena Angelovski. Uživajte! Dobroveče svima. Ja se zovem Jelena Angelovski. Pričat ću vam o romanu Petlja Dejana Aleksića. Prvo bih htela da zahvalim organizatorima što su me pozvali. Velika mi je čast i još veće zadovoljstvo što ću o ovom romanu pričati, budući da je to jedan od mojih omiljenih romana ove godine. A posebno se radujem zbog toga što ću o tome pričati mladim ljudima, zbog toga što sam sve vreme čitajući ovaj roman razmišljala o tome kako bi mi bilo vrlo drago da sam mogla da ga čitam kada sam bila u nekim mlađim ili mladim godinama, zato što bi mi možda odgovorio na neka pitanja, ali još pre bi mi pomogao da postavim mnoga pitanja, jer je reč o nečemu što se u književnosti obično zove roman odrastanja ili bildungsroman, roman obrazovanja, vaspitanja, ima raznih naziva za to. Međutim, mislim da naše sadašnje vreme nudi malo ovakvih romana. Mi ih imamo mnogo u prošlosti, u tradiciji književnosti, ali u današnje vreme ima malo romana, čini mi se, koji pripadaju savremenoj književnosti, koji korespondiraju sa današnjim trenutkom, a pripadaju ovom žanru. Petlja je jedan od takvih romana, vrlo neobičan za našu književnost pogotovo, tako da mi je bilo vrlo neobično da ga čitam i vrlo zanimljivo da razmišljam o njemu. I volela bih da možda neko od vas posle ovog mog čitanja možda na neki novi način počne da razmišlja ili da pročita roman na jedan drugačiji način. Petlja je roman koji se čita uz dosta podvlačenja, dakle sa olovkom u ruci. Ja sam dosta podvlačila čitajući ga i jedna od rečenica koje su mi bile vrlo važne jeste rečenica koju izgovara glavna junakinja Dina, koja kaže: ja nikad nisam bila ja više nego od kad sam ovde. To ovde, to je ta zatvorska ćelija iz koje ona u stvari progovara u svim poglavljima koje se zovu omfalos. Omfalos znači pupak i možemo ga zamisliti kao nekakav čvor, kao nekakvo polazište iz koje kreće čitava narativna struktura ovog romana. Ja bih rekla da je Dejan Aleksić ovde u ovom romanu u stvari u nekakvoj trostrukoj ulozi. Njega srećemo najpre kao pesnika i to ćete vrlo jednostavno primetiti u nekakvim stilskim intervencijama, u specifičnom izboru motiva, simboličkih slika, u nekakvim paralelizmima, saglasima i tako dalje. A onda ćete primetiti da se tu pojavljuje i u stvari pripovedač Dejan Aleksić, koji se vrlo neobično poigrava vremenskim nivoima, koji vrlo vešto koristi junakinjin glas kao pripovedački glas. I najzad imamo romanopisca Dejana Aleksića, koga ovde u stvari prvi put srećemo, i koji tu narativnu strukturu sklapa u jednu vrlo čvrstu kompozicionu celinu. E sad, ta naša junakinja, glavna junakinja Dina, nakon što se obrela u tom grčkom zatvoru, u stvari zahvaljujući jednom neobičnom spletu okolnosti, zahvaljujući svom temperamentu, iz tog mesta, iz tog pupka, iz tog čvorišta u stvari razvija nizom nekakvih asocijacije i reminiscencija mnogobrojne puteve koji su je doveli do tog čvora. Ona zna da mora taj čvor da prevaziđe, ona zna da mora u jednom trenutku da preseče tu vrpcu, taj čvor, i da se ponovo rodi nekako pročišćena, do toga ćemo doći. Ali za sada nam je važno zašto ona ima osjećaj da je to mesto, kako kaže na jednom mestu, najtačnije mesto na kome može da bude. Na tom mestu ona je konačno u situaciji da pribere svoje različite iskustva i sećanje i da u stvari u tom nekakvom, ajde kažemo, simboličkoj materici, u simboličkom uterosu izgradi tu novu sebe, da u stvari u potpunosti izraste, odraste i bude spremna za izlazak u nekakav novi svet. U jednom momentu meni je bila ta parafraza vrlo zanimljiva. Dejan Aleksić kaže da se ona u stvari tu hrani gorkim krvotokom svog iskustva. Vama je sigurno poznat taj izraz iz koga je
Dejan Aleksić crpeo inspiraciju za ovu parafrazu, gorki talog iskustva, a zašto je, kada je reč o Dini, ovde krvotok, a ne talog? Zato što je njeno iskustvo još vrlo sveže, zato što ono još uvek radi u njoj i po tome se ona razlikuje od junaka koji razmišljaju možda o svojoj prošlosti na drugačiji način. Njena prošlost je još uvek vrlo živa u njoj i mi to možemo da vidimo u svakom redu. Poglavlja u kojima se govori o toj njenoj prošlosti su naslovljena uglavnom na tri načina. Neka se zovu mesto za ranu, neka se zovu rana i neka se zovu lizanje rane. To je vrlo, da kažem, predvidiv jedan ciklični postupak koji ćete sresti na nekoliko mesta u romanu, a o čemu je zapravo reč? Reč je o tome da junakinja u stvari stalno prepoznaje kod sebe neke prostore ranjivosti koji će kasnije zaista i postati mesto gde će se pojaviti nova rana. I nakon toga ona će imati neku vrstu zadatka da tu ranu zaceli, da je izleči. To je u stvari jedan stalni ciklus, nešto što se stalno ponavlja i ona u stvari istražuje u sebi ta nekakva dva svoja pola. S jedne strane nežnost i ranjivost, a s druge strane možda i nekakvu surovost koja je plaši, a onda kako sazreva ta surovost dobija svoju ulogu u njenom odrastanju, vidjet ćemo i kako. U svakom slučaju treba tu obratiti pažnju na ono što Dejan Aleksić zove nekakvim tajnim ludilima, malim ludilima koje su uspavane u svakom od nas, pa tako i u Dini, i koje čekaju nekakav moment, nekakve okolnosti, priliku kada će se probuditi. Dinin bes ili s druge strane ravnodušnost ili surovost u nekim situacijama uvek su nekako, kako se kaže u tom poglavlju, lizanje rane. Uvijek je to nekakav pokušaj da se isceli Dina, to je da se izleči to mesto koje je kod nje povređeno. Iako je ovaj roman dosta široko epski zamišljen, on je zapravo vrlo sužen na svega nekoliko likova. Osim Dine pojavljuju se još dva jako važna lika, jedan je Nikodim, a drugi je Svetislav Prst. Oni su potpuno na različitim polovima i kao neka vrsta pozadinskog osvetljenja u stvari nam daju jedan uvid u Dinin lik. Nikodim je njen jedini prijatelj na ovom svetu. On je takođe pobunjen i ima petlju kao i Dina da se suprotstavi okruženju kojemu nikako ne odgovara i koje ne može da se uklopi i da bude ukalupljen nekako. Međutim, Nikodimova pobuna, za razliku od Dinina, je sva okrenuta na unutra. Toliko je okrenuta na unutra da je čak ni njegovi roditelji ne registruju, ne primećuju. Međutim, Dina osjeća neku vrstu odgovornosti za sebe i za Nikodima, pogotovo da se suprotstavi svetu koji ih okružuje. Alegorija, figuralizacija tog odvratnog sveta koji ih okružuje i koji oni vide kao razlog svojoj nemogućnosti da ostanu dosledni u svojoj, da kažem, čistoti, u svojoj pravednosti, jeste upravo Svetislav Prst. On je taj u kome Dina vidi figuru na kojoj treba na koji se treba osvetiti, da tako kažem, i na koji treba obrnuti taj krug krivice i kazne u suprotnom smeru. Kako ona to radi? Tako što je svesna svojih prostora ranjivosti i otvara te prostore ranjivosti i kod Svetislava Prsta, a kada se taj prostor otvori, tu u stvari dolazi do mogućnosti za neku vrstu revanša. I tu Dina stavlja u funkciju tu svoju destruktivnu crtu koja ju je plašila dok je bila mala i dok je odrastala, a sada u ovoj fazi odrastanja ona dobija, da kažem, svoj puni značaj i smisa. E sad, taj problem dobra i zla, ispravnog i pogrešnog, je ovde vrlo zanimljivo postavljen i zapravo korespondira sa tim konceptom petlje. Dakle, nijedno odrastanje nije pravolinijsko, nijedan put saznavanja dobra i zla nije pravolinijski i jednostavan. On je uvek sticaj različitih okolnosti i te različite okolnosti i u slučaju Dine grade jednu motivacijsku petlju koja je vrlo, vrlo komplikovana i složena i ta polarnost između dobra i zla može se osvetliti sa različitih strana i to čini ovaj roman vrlo zanimljivim i čini mi se dobrim osnovom za neki dalji razgovor i razmišljenje. Najzad, kada dođe do te čistine, kada preseče tu pupčanu vrpcu, ispred Dine je more. Ona od samog početka govori o tome da nikad nije videla more i taj njen dolazak na more je u stvari neka vrsta simboličnog ponovnog dolaska
na svet, neka vrsta katarze. Kada u tom finalnom opisu mora pročitamo more modrica posle grube tuče beskraja slepotom, mi znamo da je sada ponovo u tekstu Dejan Aleksić pesnik. I tu vas pozivam da obratite posebno pažnju na pesnički jezik ovog romana, koja je njegova posebna vrednost, dakle na način na koji ovaj jezik oblikuje junakinju, na koji se igra zapravo sa njenim odrastanjem, tako što vidimo kako se i njen stilski registar pomera, a pogotovo vas pozivam da obratite pažnju na jednu vrlo zanimljivu kriptičnu igru i da pogledate kako se završava, kojim rečenicama se završava svako poglavlje, a kojim počinje sledeće poglavlje. Otkrićete tu jedan, da tako kažem, signal koji vam je ostavio pesnik Dejan Aleksić. Dakle, te neke intervencije na mikroplanu u stvari se odražavaju na makroplan romana i ja bih ovaj roman možda najpre uporedila, to jest kao nekako metaforično prikazala, kao one mozaike gde je svaki deo u stvari posebna sličica i gde svaka ta sličica nosi nekakvu simboličku vezu sa celinom, a u isto vreme svaka ta posebna sličica toj romanesnoj celini ili celini te ukupne slike daje nekakvu dinamičnost i, što je još važnije, višeznačnost. Zbog toga je ovaj roman zanimljivo čitati i više puta i razgovarati sa onima koji su ga pročitali, tako da verujem da će i ovaj razgovor biti vrlo zanimljiv. Hvala vam. Odrasla sam u kući u kojoj se pivo otvaralo viljuškom. Nedelje su bile lepe male večnosti, okončavane spremanjem knjiga i sušenjem kose na kauču između dva brega naslaganog veša. Majka se smeštala u svoj kutak za peglanje i uključivala televizor. Upravljana njenom rukom, pegla je klizila vrelim stopalom niz rukave tatinih košulja. On bi nedeljom uveče odlazio kod Vladana, u susedni stan, da gledaju utakmice. Ponekad su od njihovog nezadovoljstva ili euforije odjekivali hodnici zgrade. Tata je znao da opsuje. U tom smislu nije mu se mogla osporiti kreativnost. Svakodnevno je pomerao granice psovačkog nadahnuća. Psovke su se javljale kao poetizovan vid priznavanja nevolje. U verzijama koje je on stvarao, često su bile deseterački spevane, što im je davalo smešan epski kontrapunkt. Ali motivi su imali avangardni karakter. Umesto boga, krvi, hleba i drugih tradicionalno biranih objekata za one radnje na terenu psovke, u očevom repertuaru povremeno su gostovali kanarinac, dukat uglačani, papilotna ili tranzistor. Jednom čak i lipova daska. To je bilo onda kada sam im rekla da ću upisati filozofiju. Čuješ li ti ovo, dreknuo je ka majici i istog časa uveo lipovu dasku u trpni koitalni kontekst. Posle mnoštva uzaludnih pokušaja da mu veže u čvor taj, kako je govorila, pogani jezik, majka je prestala da se zgražava. Ovog puta mu se čak pridružila. Dina, sunce mu jebem, pa zar nije bio plan da upišeš farmaciju? Bio je. Većina roditelja voli da razmišlja o budućnosti svoje dece kao o putu u život lišen neizvesnosti. Za to je potreban siguran posao, a teško obolelo društvo traži apotekare. Mnogo apotekara. Ekrane su već bili zaposeli vidovnjaci i iscelitelji, a prometna raskršća apoteke. Male, mirišljave kasarne sa uredno postrojenim medikamentskim jedinicama. Narod bi dolazio da se naoruža utehom i otupelošću, utehom da bi mogao da živi, a otupelošću da ne misli o životu sklepanom na temeljima utehe. A lepo mi je stajao beli mantil. Nekoliko dana po upisu u srednju medicinsku sašila ga je po mojoj meri baka Katica, komšinica iz prizemlja, penzionisana kostimografkinja. Hopa cupa, skoči da ti vidim oči, pevušila je starica dok je preko mojih leđa i bokova zatezala krojački metar. Živela je sa već prosedim mentalno zaostalim sinom Veliborom, koji me je jednom u ulazu uhvatio za dupe. Manguparija iz kvarta zvala ga je Velibor 100%,
jer je nesrećnik svoje rečenice često završavao izrazom statističkog apsoluta. Joj, Dina, kako ti je dobro dupe, 100%. Svaka zajednica, makoliko bila mala, mora da podnese danak univerzumu otpornom na greške. Velibor je simbolizovao kosmički otkup naše zgrade. Zato mu se sve praštalo i bio je voljen. Njegov život sastojao se u tome da jednom dnevno izađe u park, povremeno uhvati nekog za dupe i mirno stari sa svojom majkom. Ponekad sam ostajala malo duže pred ogledalom, obučena u beli mantil. Donjim rubom mi je doticao kolena. Kad nikog nije bilo u stanu, oblačila sam ga na golo telo. Koža mi se prijatno ježila pod sveže uštirkanom tkaninom. Medicinski mantili mojih školskih drugarica bili su kupljeni u radnjama. Stajali su nekako kruto i stubasto na njima, pozivajući na profesionalnu distancu, ali ne i na stereotipne aluzije koje uobičajeno budi tako uniformisan ženski stas. Moj mantil je bio skrojen da me učini privlačnom. Uostalom, nosila sam ga obilazeći krevete u kojima su patila ljudska tela. Podražavan obrisima moje figure, imao je moć da tuđi bol i strah, makar na trenutak, zameni skrivenom žudnjom koja vraća u život. Ipak, u tom poziranju pred kućnim ogledalom bilo je svega sem samozaljubljenosti. Najviše nekog nejasnog odmeravanja volje da devojka koju vidim u odrazu pristane na moje ja. Nije me činila spokojnom jednostavna činjenica da ona postoji. Želela sam da prihvati svoju neponovljivost, zato me je gledala tako upitno iz hladne dubine ogledala. I jednog jutra čula sam: šta hoćeš od mene? Šta još hoćeš? Pitanja koja sam u tom času mogla da postavim sebi došla su sama i neočekivano s druge strane zida, sustignuta kršenjem posuđa i tupim zvukom udaraca. Vladan je redovno tukao svoju ženu. Već sam znala uvod u ritual. Iza uzajamnih optužbi i galame, muzika u njihovom stanu iznenada bi postala glasna, a potom se budilo poprište bračnih sukoba. Ovog puta, ako bi se zanemario taj zid, sve se događalo na korak od mene. Ništa, ništa neću od tebe, ni tebe neću, urlao je. Batinanje se, kao i ranije, završavalo njegovim izlaskom iz stana i treskom vrata. Iza muzike koja je naglo utihnula, čuo se zvuk srče skupljene metlom, potom i plač. Na jednom sam se uplašila vlastitog lika u ogledalu okačenom na zid iza kojeg je jedva čujno grcala žena. Prigušeno cviljenje nakratko bi zamuklo, tek da se još očajnije vrati iz grla uhvaćenog kratkotrajnim okovima jecaja. Tako se može plakati samo ležeći uza zid. Mogla sam da zamislim to telo koje se trese od ridanja, sklupčano poput upitnika pred kojim je izmaknuto neko od onih večnih pitanja. Svađe mojih roditelja izgledale su kao vodvilji, sporadična prebacivanja bez čvrstog zapleta, mahanje rukama kao da se reguliše saobraćaj komičnih argumenata, pretnje razvodom koje se izriču slično recitalu za dan škole. Onaj ko bi iz sukoba izašao poražen, vraćao se svakodnevnom koještarenju da isceli rane. Nije bilo modrica, podliva i polomljenih zuba. Za jedini zub koji je mama izgubila bio je kriv viseći kuhinski element. Bez prenesenog značenja, o glavu joj se obio pred muža postavljen ultimatum da se visina čitavog niza tih drvenih kutija okačenih nad sudoperom i šporetom prilagodi njenim potrebama. Još nenaviknuta na novi položaj otvorenih vratanaca, užurbano poslujući da zgotovi ručak, licem je naletela na jedna od njih. Najzad da i ja legnem s kafanskom pevačicom, šalio se moj otac polažući joj gazu na oteklu gornju usnu uz obećanje da će je voleti i tako krezubu. Skrivanje osmeha šakom nije trajalo dugo. Nekoliko dana kasnije ušla je u stan punog srca i praznog novčanika. Oko za oko, plata za zub, svečano je izjavila i rastegla usne u osmeh bez rupe. Bilo je to onog proleća kada su komšijska deca od nevredećih novčanica pravila aviončiće kojima su pilotirali Josif Pančić i Čika Jova Zmaj.
O, apoteke, apoteke, tako ste nam potrebne. Svetilišta za vernike, čiji Bog govori jezikom fizioloških potreba. Objavljuje se kroz glasnike što u večnoj tami tela uzimaju na sebe alegorijske oblike, uvećane prostate, lenjih creva i artritičnih zglobova. Oltari pred kojima poklonici otvaraju nečitke akatiste, recepata i dijagnoza, a mlade uglađene sveštenice im na dlanove uzdrhtale od vere u sintetičku sreću spuštaju kutijice sedativa kao naforu. Vernici se ozareni vraćaju kući, uz njih je sveti bromazepam. Ispunilo me je osjećanje ponosa što sam roditeljima tako izravno predočila svoju odluku o studijama filozofije. Sećam se nakratko zavladale tišine. Sa televizije se smeškao čovek koji vrti prsten i proriče budućnost. Dakle, tako filozofija. Ako budeš imala sreće da ne poblesaviš, sigurno ćeš umreti od gladi. Majka je rekla toliko. Otac nije rekao ništa. Gledajući uprazno, zavaljen u fotelju i čupkao je davno izvučenu nit iz levog naslona za ruku. Zvao je to Nirvana Končić. Potom je ćutke otišao u kuhinju i viljuškom otvorio pivo. Možda je bilo malo duže, ali eto, to je jedno od kraćih poglavlja. Dobro veče. Dobro veče. Mi smo pripremili neka pitanja. Ja sam Milana, pošto je promijenjeno ime, trebala je biti Svetlana, ali ona nije mogla, tako da sam ja. Ja sam Jovana. Milana i Jovana, dobro, drago mi je što razgovaramo. Prvo pitanje, zanima me zašto je junakin žensko, a vi ste i pa... Jedno od najčešće postavljanih pitanja na koje nailazim u poslednje vreme, kad se priča o ovom romanu, zapravo ja volim da sebi u kojem god žanru da radim, bilo da je to poezija, drama ili evo sada proza, to jest roman, da otežavam stvari. Jedna od stvari koji se najviše bojim jeste upadanje u stvaralački komfort. To je ono kada stvarate, kao i u svakom poslu, a imate određenu rutinu i sigurnost da ste u tome dobri, da to teče kako valja. Mene to najviše zapravo plaši, jer iza toga postoji opasnost od tog stvaralačkog uljuljkivanja ili uspavljivanja. A mislim da je i vrednost nekog obavljenog posla nekako proporcionalna trudu koji ste uložili. Tako da ja sebi stvaram vrlo često namerno prepreke, otežavajuće okolnosti, a jedna od otežavajućih okolnosti koju sam ja sebi nametnuo pišući ovaj roman jeste da pišem iz ženskog prvog lica, jer mi se to učinilo kao veliki izazov koji je onako istovremeno dosta klizav teren i samo se nadam da je taj ženski glas dovoljno autentičan da se iza njega ne naslućuje glas nekog drugog, naročito nekog ko nije žena. Tako da u tom smislu, a još jedan je razlog, ovde govorim o traumatičnom vremenu u kojem mi i dalje živimo, ali za junakinju je ono traumatično posebno u njenom formativnom periodu, dakle to su one godine u kojima ste vi sada i u kojima ćete biti još 5-6 godina, jer mi se učinilo da ta vrsta tegobe koju nosi jedno vreme, ta traumatologija društvenih okolnosti u kojima se ona nalazi, može biti bolje ispričana sa većim tragičkim efektom ukoliko to o tome priča žena. Dakle, na sve nas to ovo vreme ostavlja posledice, dovodi nas u razne iskušenja, a znamo da su ta iskušenja i ta čitava taj kompleks tragike izraženiji ukoliko je u pitanju osjetljivija osoba, osoba koja je sigurno u ovakvom društvu ugroženija, a svakako su žene i deca ugroženiji deo ljudske populacije u svakom smislu. Da li biste se bavili pisanjem da niste bili toliko priznati? Da nisam bio, izvini Jovana. Da niste bili toliko priznati, pošto smo upućeni da ste osvojili brojne nagrade. Vrlo zanimljivo pitanje. Ja i inače ne pišem samo u jednom žanru. Poezija je neko moje dominantno stvaralačko polje.
nešto kasnije, a to nešto kasnije pre 20 godina, počeo sam da pišem književnost za decu i rad na dva plana mi je jako podsticajan, jer svako u bilo kojoj oblasti da stvara, ne samo u književnosti, osjeti u nekom trenutku stvaralački zamor, upadanje u manir ili samo ponavljanje i tako dalje, i to su periodi kada bi trebalo malo više misliti o svom stvaranju nego stvarati. Naravno da sam ja imao takve faze. Međutim, kad dođe do nekog zasićenja u pesničkom izrazu, ja samo svičujem, kako bismo rekli sad ova stara, moderna, stara srpska reč, svičovati, glagol. Ja se prebacim na drugi plan. Taj drugi plan je za mene bio književnost za decu i obrnuto. Sada sa uvođenjem i ove nove stvaralačke prakse, odnosno odlukom da pišem roman, dobijam zapravo i treće stvaralačko polje. Nisam siguran koliko ću imati istrpljenja i samodiscipline i snage da i dalje pišem prozu, ali svakako je bio jedan onako dobar izlet u jednu novu književnu oblast. Eto, recimo da bi to mogao biti odgovor na tvoje pitanje, a zapravo zašto i ovaj roman u ovom trenutku? Naprosto zato što su ovo neki problemski okviri za koje ja nisam mogao da budem siguran da bi se mogli dobro literarno tretirati u poeziji. Dakle, čini mi se da ovo što sam hteo da kažem romanom ne bi bilo moguće na taj način reći u poeziji ili u nekom drugom. Možda drami, ali format romana mi je bio nekako adekvatan. Još ću jednu stvar s tim u vezi reći, da nije bilo prošle godine lockdowna od dva i po meseca, ja sigurno ovaj roman ne bih napisao, ne zato što mi je tada pala ideja na pamet. Ideja je dosta stara, 7-8 godina, postojale su čak i neke skice, pa i neki mali fragmenti, pasaži. Međutim, za ovu vrstu rada u kojoj je potrebna doslednost, upornost, kontinuitet u radu, što je jako bitno, naročito kad je roman ovako komponovan sa dosta promene na vremenskim planovima, ja sam jednostavno morao da imam neku vrstu sheme na zidu da bih mogao da pratim šta sam sa čim uvezao ili upario, jer videli ste, roman ima obilje motiva, tema, nekih događaja koji se međusobno uslovljavaju, i prosto da nisam imao to onako pred očima shemu, jedan tabelarni prikaz, ja bih sasvim sigurno pravio materijalne greške, a to je neoprostivo. Znate, vi čitate pa kažete u nekom trenutku, jao, pa nemoguće da se ovo desilo tada kada, znate već na šta mislim. Tako da, kada govorimo o kontinuitetu, on je neophodan da bi se ovako pisalo. Moj život, onaj normalni život pre korone, valjda će ga biti još posle, nije mi dozvoljavao mogućnost da imam dva meseca rezervisana za ovakvu vrstu rada u kontinuitetu. Dakle, da ja sedim od ujutro do podne, pa onda da uveče ponovo sednem da pišem roman, jednostavno tako se ne živi. Ja se divim proznim piscima koji sebi mogu to da obezbede. Ja tako ne živim, živim mnogo brže i nekako istrzanije, ali sam shvatio da ako ne iskoristim taj period od dva meseca tog zaključavanja, kada nismo i da smo hteli mogli da idemo nikuda iz svojih kuća i stanova, ne bi to sigurno napisao, jer ne bih mogao ovakvim režimom pisanja da sad recimo pišem dva dana, pa onda otputujem na neki festival ili negde pa se vratim, te konce nikad ne bih mogao da držim tako čvrsto i sigurno, i to ne bi ni na šta ličilo. Eto, da ako je nešto bilo dobro u tom lockdownu iz moje lične perspektive, naravno da ništa nije bilo dobro, nije dobro ovo što nam se dešava, ali ako već moram neko zrno dobra da izvučem iz te situacije, to je bila mogućnost da napišem za ta dva meseca ovaj roman. On nije ceo napisan za dva meseca, bilo je tu, ne znam, možda jedna četvrtina romana, ali sam ga finalizovao i doveo do kraja, dakle, u tom periodu, od marta do juna prošle godine. Hvala. A s tim u vezi što ste rekli da ste imali tako smjernice po kojima ste pisali roman,
Da li kad ste hteli da napišete roman, da li se početak vaše, kako da kažem to... Početak rada na romanu, jel? Da, početak rada na romanu, da li se slaže sa tim kako je na kraju ispao roman? Pa jeste, još jedna od važnih stvari koje se podrazumevaju kroz pitanje o kontinuitetu u radu, jeste ton. Kao kada, kako bih vam rekao, kako slušate neku muzičku numeru, ona prosto ima neku muzičku liniju, ima jedan ton koji ima svoje repeticije, nešto se ponavlja, ali vi da određenu pesmu čujete i od drugog minuta, ne od početka, vi znate da je to ta pesma, jel tako? Zato što ona podrazumeva određeni ton i podrazumeva stvaranje određene atmosfere. Tako i u ovom slučaju kod romana, s tim što je dosta teško na 200-220 strana držati sve vreme tu atmosferu. I jedan od razloga zašto je kontinuitet u radu podrazumevajuć jeste i to, održati taj ton, održati taj isti ambijent. S obzirom na to da su neki delovi, kažem, napisani dosta davno, ja sam ih i kasnije uklapajući ih na mestima, na mesta gde oni pripadaju u samom korpusu tog teksta, ja sam ih onda malo i prilagođavao. Naprosto, taj ton podrazumeva mnogo činilaca, tu vam je, znate, i ritam rečenice, i melodija jezika, i zvuk. Iako to u prozi, za razliku od poezije, možda nije toliko bitno, ali kad čitate nešto i to se prostira na desetine stranica, vi svakako upadate u neku vrstu rečeničnog ritma. I važno je, meni je bilo važno, neki autori insistiraju na promeni tog ritma. Ok, to je legitimno, ali onda govorimo o nekoj drugoj vrsti pristupa proznom tekstu. Meni je bilo važno da održavam taj ritam jezika i kad vi uđete u tekst, to vas negde i drži. Pa ako se desi, ja se nadam da se to nekom desilo, ki čita ovaj roman, da ne može lako da ga ispusti iz ruke. Jedan od razloga za to je ne samo želja da se sazna šta će se desiti na sledećoj stranici, već i prosto taj ton, taj rečenični ritam, odvijanje te materije je nešto što čitaoca drži vezanog za knjigu. Da li su i vas roditelji podržali u vašem izboru šta ćete da studirate, ili je možda i vama to bilo malo sporavano kao i glavno junakinje ovog romana? Da, pa slično roditeljima Dine Poletice, i moji roditelji su u vezi sa mojim školovanjem bili prilično konfuzni, nisu se mešali, ne zato što su mislili da to treba da bude bude rezultat moje slobodne volje i neke lične odluke, već zato što naprosto nisu znali ni šta da mi savjetuju. Ja sam, znate, tipičan primer deteta koje je kroz obrazovanje prošlo kroz sve faze tipične profesionalne dezorijentacije. Vi kad završavate osmi razred pa imate onu profesionalnu orijentaciju, pa jel već znate šta biste voljeli? Ja nisam znao. Mene književnost od uvek privlačila, ali sam planirao da upišem likovnu akademiju, jer sam u to vreme nekog srednjoškolskog uzrasta dosta portretisao svoje drugoj odeljenju, prijatelje, komšije i tako dalje, i nekako pripremao sam se, bio sam siguran da ću to upisati. S druge strane, privlačila mi je književnost, ali nisam upisao ni jedno ni drugo tada, kada se fakulteti obično upisuju sa 19 godina. Upisao sam mašinstvo. To je, dakle, potpuno suprotno od mog senzibiliteta. I čak mi je išlo sasvim dobro. Imao sam jedan lep onako prosek oko devetke. Do druge godine sam stigao i onda sam prosto pitao sebe, želiš li ti u životu da radiš kao, ne znam, nekakav mašinski inženjer? Odgovor je iskren bio iznutra, ne. Pa sam to napustio i znatno kasnije, umeđu vremenu sam upisivao i prava i ekonomiju, možete tek misliti na ekonomiji kako sam se osjećao, ali nije to dugo trajalo i naposledku sam završio književnost, ali književnost sam završio u vreme kada sam već imao nekoliko knjiga i kada sam čak i na javnoj književnoj sceni imao neku vrstu afirmacije, da tako kažem. To jeste važno, bojim se da
da ima i ovaj moj slučaj anegdotski, danas se njemu smejemo, međutim, siguran sam da i vi imate primere u svojoj okolini. Strašnije od toga je kad roditelji imaju izvesna očekivanja, pa čak i podrazumevanja, i kada projektuju neke svoje neostvarene želje na decu. Ili recimo ako je porodična tradicija da roditelji, ne znam, kao i njihovi roditelji budu lekari ili pravnici, znate, očekuju da i deca budu, i što je lepo ako je to ujedno i želja deteta, ali najčešće mladi ljudi nekako vide budućnost i sopstvene perspektive na način na koji roditelji ne vide. I ti sukobi koji nastanu mogu biti traumatični po razvoj te mlade osobe. U slučaju Dine Poledice, ona je znala šta želi, bilo je očekivanje roditelja, ali videli ste i kroz ovaj fragment, to je bilo jedno malo, kratko razočaranje koje nije rezultiralo nekim posledicama. Ali s druge strane, Dina Poledica završava filozofiju i kao mlada obrazovana žena postaje još osjetljivija na društvenu nepravdu, na anomalije društvenog sistema u kome se kasnije razvija, i ona jeste zapravo metafora onoga što, metafora mladog čoveka, mlade osobe koja shvata da što više zna u jednom ovakvim okolnostima, što više razume i što je sklonija analitičkom mišljenju i kritičkim stavovima, mora biti i nesrećnija. Znate, onaj aforizam, ko peva zlo ne misli, a ko misli nije mu do pevanja. Tako da za nju se može reći da recimo ona živi tu vrstu sudbine. Ali sad... Kada ste spomenuli školovanje, da ste promenili imanje? Zašto ste studirali u Novom Sadu, ako došli do sada? S obzirom da smo mi iz Novog Sada, pa ja sad tako pitam. Da. Zašto sam studirao, zašto tako kasno, to sam već rekao, a zašto u Novom Sadu? Pa naprosto što sam bio podržan od velikog broja svojih prijatelja, koji su i pisali o mojim pesničkim knjigama i o mojim knjigama za decu, a inače predaju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, i nagovorili su me prosto. I moje studiranje nije bilo tipično. Ja sam recimo bio pošteđen onog baš redovnog odlazaka, onih redovnih odlazaka na predavanja, ali sam dolazio redovno na vežbe i na ispite, i nekako mi je, pravo da vam kažem, u tim godinama je bilo prijatno da se ponašam kao student, iako imam godine za koje nisu rezervisane, jel, za tu obrazovnu fazu u životu. To je bio razlog. Da, prosto imao sam nekako prijatelje koji su me nagovarali, a koji su radili na fakultetu, koji i dan danas rade na fakultetu. Tako da, eto, još jedno iskustvo u opusu mojih neobičnih životnih iskustava pridruženo je i ovim studiranjem. Zanima me što kažete da ste počeli sa dečijom književnošću, a sad ste, na primjer, napisali roman u kojem je žena ubija štapom za golf. Pa vas. Da, moram da vam kažem, bilo je nekih i ranije situacija koje su izazvane, ajde to nazovemo tako, nekim simpatičnim nesporazumima. Nisam ja zapravo krenuo kao autor književnosti za decu. Ja sam već imao dve ili tri knjige pesama, a onda sam ušao u književnost za decu, takođe prvo poezijom, a kasnije kratkim pričama, dramskim tekstovima i romanima. Imam dva romana pisana za decu. A ovo što me pitate, otkud? Zapravo, ajde prvo te anegdotske situacije. Jednom je na sceni Kraljevačkog pozorišta, i ona je i sada na repertuaru, ali kad je bila premijera, to je bilo pre 7 ili 8 godina, postavljena je moja drama, koja zapravo nije pisana za decu,
nego je drama za koju sam inače dobio i Pekićevu stipendiju u 2010. godine, mislim. Drama iz poetičkog korpusa dramskih tekstova koje jednim imenom zovemo novi brutalizam. Dakle, drama sa vrlo, vrlo surovim scenama, sa scenama koje na onako naturalistički način opisuju ono što mi zapravo živimo. I desilo se u nekoliko navrata da na predstavu odu roditelji sa decom i posle me zovu i kažu: pa čoveče, mi smo mislili da ćemo videti neku pozorišnu predstavu za decu, morali smo da izađemo posle 3 minuta. Tako i sa ovim romanom, često mi pitaju, je li ovo sada za decu ili za odrasle? I onda se ja tu pojavljam kao neka polivalentna stvaralačka ličnost, kao neka ličnost u rascepu ovom književno-stvaralačkom, ali meni prija zapravo to skakanje sa jednog žanra na drugi, ali ne samo žanrovsko premeštanje, nego sad pisati za odrasle i za decu. Dakle, po više osnova tu ima razlika, te razlike donose i nove izazove i nova iskustva, kako da kažem. Nekada mi je i meni bilo čudno, znate, ja sam pomišljao, pa sad to sad nekoliko stvaralačkih glasova u glavi, možda to nije ni zdravo, ali zapravo pomaže mi da se u stvaralačkom procesu održavam u nekoj svežini. Kažem vam, kad se prosto dođe do zamora prilikom pisanja poezije, iscrpem nešto što su poetička načela koja ja imam i dođe vreme da se to malo menja, u tom međuvremenu ja pišem nešto drugo. Recimo, pišem za decu ili to bude neka drama, tako da kao da ste stalno, recimo, u nekom poslu, evo, radite domaće zadatke, ili imate u srednjoj školi domaće zadatke? Jel imate? Nemate. Radite u nekoj oblasti naporno i to vam postane pomalo i monotono, znate. Ili recimo niste otputovali nigde godinu dana, imate potrebu da promenite horizont, da promenite vidik, da vidite neke druge pejzaže. E, onda odete i osjećate se super. E, tako je meni, recimo, ono, znate, pišem poeziju, sad treba mi izlet u nešto novo, da promenim malo to svoje stvaralačku vizuru ili horizont, jel, i onda pređem na ove druge vrste u kojima stvaram i osjećam se sveže. Svaka promjena donosi neku svežinu, svaka, kako bih rekao, promjena pejzaža isto tako u vama budi osjećanje radosti. Jel? E, tako se ja osjećam kad pređe sad, recimo, sa ovog romana sam, možete misliti 2 meseca pisanja samo ovoga, iskreno da budem, ja često pišem istovremeno i poeziju, recimo, i književnost za decu, ali u slučaju romana sam shvatio da to ne sme da bude tako i ja sam 2 meseca samo ovo radio. To je onako baš bio rudarski posao, ali posle toga, kad sam se vratio književnosti za decu, ja sam se osjećao kao da sam otišao na neki izlet, onako. Kao da sam otišao na neku tropsku obalu, ono, sad daj malo da se odmorim od ovog što sam radio do sada. Eto, slikovito rečeno. Zanimljivo. A sad kad ste rekli da način na koji pišete roman, kako treba da se usredsredite, zanima me na koji način dobijete ideju za roman, za temu romana. Vas nešto postiče ili vam samo pada na pamet o čemu ćete pišati? Shvatam, da. Obično kada razmišljamo o bilo kakvom stvaranju, ne samo književnom, pa čak ne samo umetničkom, mi razmišljamo šta je bio povod, šta je bilo nadahnuće, otkud ta tema. Meni se ova tema nametnula pre svega promišljanjem o sobstvenom iskustvu. Znate, kad dođete, mislim, svaka životna faza podrazumeva neku vrstu svođenja. Vi sad kad završite srednju školu, vi ste koja godina srednje škole? Treća. Dakle, završit ćete srednju školu i vi ste sada završili jednu obrazovnu fazu, ali s druge strane imate 18 godina, za godinu dve ćete izaći iz tog teenage perioda, otvarate, zapravo imate inicijaciju u jedan drugi životni period. Na tim graničnim područjima u životnim fazama vi neminovno radite neku retrospektivu.
šta ste ostvarili, gde ste sada i tako dalje. Iz tog osjećanja, posle 45-6 godina koliko sam ja imao kada, je, kada se ta tema ukazala, ja sam shvatio da zapravo u meni postoji neka vrsta metafizičkog žulja, da malo to bolje objasnim. Shvatio sam da osobe koje žive u ovoj zemlji, koje su rođene 72. 3. godine i sve mlađe generacije, zvuči paradoksalno, ali zapravo nemaju iskustvo življenja u normalnom i uređenom društvu. Sad jedan mali istorijski osvrt, jel, na vreme koje je bilo kad se vi još niste ni rodile, ali recimo znate kako su izgledale 90. godine na našem podneblju, manje više znate, to su godine i ratova, i izolacija, i embarga, i kriza, i hiperinflacija i tako dalje. Dakle, za vas je to jedno mitsko vreme koje kao bilo je, znate neke činjenice o njemu, ali niste baš sigurni ni da li bilo i tako dalje. Prilično onako neuhvatljivo, dosta apstraktno. Za mene to bio period od moje 18. godine, dakle kad sam imao koliko vi nemate još, ali tu ste, jel, negde, pa do 18. do 28. 29. 30. To je taj period između 20. i 30. godine, je period kada se vi u nekom psihološko-socijalnom smislu možda i najbrže razvijate, kada vam je život najdinamičniji, jer već počinjete da stičete i neki društveni status, studirate, pa onda jel, ko ima sreće počne čak i da radi posao za koji se školovao. Dolazite, dakle, na kraju te faze dolazi i misao o tome da bi već trebalo da se možda formira neka porodica, prođete divna i rđava, i loša, i lepa iskustva, i veze, i tako dalje. Taj period, dakle, kada ste najosjetljiviji, kada zapravo se i tražite, je meni prošao u svim ovim društvenim nepodopštinama, ne meni, nego svima koji su rođeni 72. 3. 4. godine, i zapravo to osjećanje da mi, a ni kasnije, pazite, ni od 2000. na ovom, mi zapravo ne živimo u jednom uređenom društvu. Mi 30 godina živimo u jednom društvu koje je traumatično i koje samo na različite načine, u različitim formama, melje svoje pripadnike. A pritom, ako malo i putujete i vidite kako se kao ljudi formiraju i razvijaju mladi u, na primjer, Švajcarskoj, gde sam bio dosta često, ili u jednoj Austriji, Nemačkoj, ne moramo da idemo dalje od Slovenije, dakle, koji su to problemi o kojima oni razmišljaju, kakvi su to planovi koje oni imaju, tako dalje, vi shvatite da zapravo vaš život prošao tih 30 godina u jednom društvu gde vi ne možete pošteno ni da planirate, jer je sve neizvesno. Iz tog osjećanja, iz te činjenice da smo mi 30 godina živjeli u... Da mi, pazite, vi tek nemate iskustvo življenja u normalnom društvu. Vi ćete to videti kad budete putovali, kako izgleda živeti u jednoj uređenoj državi. Iz tog osjećanja da zaista mi nemamo iskustvo življenja u takvom društvu, je nastala ideja, odnosno to je ta tema, ta Dina Poledica kao osoba koja misli, koja analizira, koja tumači prilike oko sebe, to je ono što nju boli. I zapravo to je ono što u njoj budi neku vrstu verterovskog duha, pobunjeničkog, buntovnog. Zato je ona osoba koja, pazite, ona po svom senzibilitetu verovatno bi isto tako bila neuklopljena i u neki sistem koji je mnogo bolji za život i pravedniji od ovog našeg. Ona je po prirodi to, ali bi to bile sad neke druge forme bunta. Ovde se ona zapravo na onaj egzistencijalni način, na način koji zapravo udara na egzistencijalne osnove njenog bića, sukobljava i ne pristaje na to. I tu sad dolaze te tačke varničenja, ta polja trenja gde se ona sukobljava sa onim sa čim se ne slaže, i ona zapravo sebi svesno, vrlo često, znate kako počinje roman, kroz trivialni neki prestup, ona je razvila mehanizam i refleks koji osobe koja stalno mora da reaguje, stalno da napravi problem, jer živi u okruženju koje je bazirano, koje postoji, u čijoj osnovi je problem. Vi ne možete biti normalni. Ja sam shvatio da, recimo, kad sam bio u nekim tim, ajde da kažemo,
srećnijim uslovno rečeno, ili barem uređenijim društvima gde funkcionišu neke institucije, ja sam shvatio da sam ja u stvari osoba puna deformiteta i anomalija. Mene je u Švajcarskoj nerviralo što tamo kao sve se zna, sve funkcioniše. I stalno sam imao neki poriv i potrebu da nešto pokvarim. Jer nisam navikao da stvari funkcionišu. Ja sam navikao da će nešto sigurno da bude loše, a da ja moram da budem spreman da improvizujem. Da to što je nešto loše, ja prilagodim sebi i da se nekako borim sa tim. Prosto nisam opušten. Vidite sad kad pričam kako reagujem. Tako da, u tom smislu, to je negde, ajde da kažemo, osnovna tema. To je u stvari potreba iz koje je nastala ideja da se napiše jedan ovakav roman, a kasnije i izbor žene za junakinju i taj govor iz prvog lica. Jer kad pišete iz prvog lica, sve je neposrednije, nekako više verujete, nego da sam ja sad ovo pisao kao neki sveznajući pripovedač. To bi već bilo malo bi bio drugačiji ton knjige i nisam siguran da bi uspio tako da je rešim. Imamo još jedno pitanje i to bi bilo to. E, vidite kako sam se raspričao. Pa, da. Da li ste vi kroz sam naslov ovog romana hteli čitaocima da poručite koja je naš odgovor? E, Jovana, samo sam čuo da pominješ naslov romana, ali nisam čuo ostatak. Evo sad ću ispočetka opet. Zanima me da li kroz sam naslov želite da kažete čitaocima da kroz život nije bitna sila koja na nas deluje, već su naš lični odgovor na nju. E, ovo si lepo sročila, da. Pa tačno, vi znate koji je jedan od najčuvenijih čvorova, ili petlje, neka vrsta čvora u istoriji ljudske kulture. To je onaj Gordijev čvor. Znate i kako je Aleksandar Makedonski presekao taj čvor, koristeći ono što može, ima moć da reši. Međutim, mi najčešće u životu pred petljama, a život je neka vrsta tkanice koja je puna petlji, najrazličitijih, mi se trudimo da te čvorove rešavamo, da ih razrešimo, kako bi se reklo. Tako i sa ovom petljom. Ja sam hteo da roman ima naslov koji se može tumačiti na više načina, koji može biti izraz i ovoga o čemu pričamo, dakle života shvaćenog kao neko pletivo koje se stalno zapetljava, a mi, zavisno od toga koliko smo sposobni, uspevamo da ga raspetljamo. A s druge strane, petlja kao naslov odnosi se i na tu složenu kompoziciju romana. Odnosi se na preplitanje vremena, jer Dušan Matić ima jedan stih, kaže, prošlost dugo traje. Mi zapravo vrlo često nemamo svest ili je izgubimo iz vida o tome koliko je prošlost važna u našoj sadašnjosti, samim tim i u budućnosti, jer mi smo ovakvi zato što smo imali određenu prošlost. Jel? I ta prošlost vrlo često se prostire na našu sadašnjost i dalje od toga. Tako i ovde u ovim petljama, ta petlja je taj čvor ili ta zamka, jel, je rezultat toga što smo mi tu nit povukli negde tamo davno u prošlosti. Mi smo je povukli, ali se čvor javio ovde. I vrlo često ste vi, koliko god da ste mladi, vi sigurno imate to iskustvo, nešto što se danas desilo, aha, to je rezultat nečega što sam ja uradila ili izazvala možda mnogo davno, pa sad vidim efekte tog nekog čina, tog nekog svog izbora. Tako da i u ovom kompozicionom smislu roman jeste kompleksan, ima nekoliko prošlih vremena koja se prepliću i znate, oni delovi koje označavaju ono što se dešava u ovom trenutku su i pisana. Ti delovi su pisani u prezentu, tako da je to sadašnje vreme i gramatički tako markirano. I eto, prosto petlja mi se nametnulo. Nije to bio naslov u početku, imao sam nekoliko naslova radnih dok je roman nastajao, a kasnije u razgovoru sa Dejanom Mihajlovićem, on je urednik ove knjige koja je izašla u Laguni, da pomenemo i to, on je pomenuo petlju, meni se nekako činilo prejednostavno, a zapravo shvatam sada da je možda i presloženo. Kad sve ovo uzmem u obzir, ovo što sam pomenuo kao neke
motive i načine na koji se taj naslov, na koji on predstavlja tekst, jeli, ispred kojega stoji. Čini mi se da je naslov srećno odabran u toj svojoj višeznačnosti i, opet kažem, otvoren je za tumačenja, pa će se nekom učiniti da je, neko će naći neki, neko drugo značenje te reči petlje, i to je sve legitimno, to je sve u redu, zato i postoji čitanje i lepota čitanja jeste u tome. To bi bilo to od pitanja. Hvala vam, bile ste dobre sagovornice, lepo su vam bila pitanja i nadam se da sam bar na deo uspeo da odgovorim kako valja. Hvala i vama, sve što smo naučili. Hvala vam, najlepše, hvala vam.